Centralna proslava moto organizacije Hells Angels biće održana u Jagodini od 29. maja do 5. juna. O tom nesvakidašnjem događaju mnogo se govorilo i pisalo proteklih dana, ali ono što je sasvim sigurno jedan izuzetno lep, atraktivan događaj sa impozantnim brojem bajkera u Jagodini. I zato je sada sa mnom Vladimir Petković, Vlada je član ove moto organizacije iz Despotovca je. Kako protiču pripreme, koliko ste spremni za taj nesvakidašnji događaj u Jagodini koji će svakako obeležiti ovaj period u našem gradu? Pripreme se privode kraju. Zahvalio bih se svim jagodničnim strukturama koje su nam pomogle u tim pripremama. Bez njih svakako ne bismo mogli ovaj događaj da izvedemo na način na koji ćemo ga izvesti. Pripremamo se polako da očekamo prve goste. Impozantan broj bajkera, ja sam rekao. Tako je, bit će oko 2000 ljudi na događaju sa svojim članovima porodica, decom, bit će tu veliki broj ljudi. Koliko motora? Pa računamo nekde oko 1000 motora, možda nešto malo preko toga će biti na parkingu Akvaparka. Ono što je važno da kažem u ovom trenutku, to je porodični skup. Da, to je porodični skup. Prvo, moj motoklub je jedna velika porodica sama po sebi u kojoj svi članovi tih porodica učestvuju u događaju, tako da će ovdje biti ljudi sa ženama, decom. Juče sam imao pitanje da se raspitam kakav je kvalitet vode u akvaparku jer ljudi dovode bebe. Ovdje da li je bezbedno za bebe da se kupuju. To su stvari o kojima mi brinemo, a one stvari o kojima se svakako ne treba brinuti jeste bezbednost građana Jagodine. Ona će biti na najviše mogućem nivou. To je moja poruka građanima Jagodine, poruka mog kluba, znači da mogu mirno da spavaju. Članovi motokluba Hells Angels bit će dobri gosti u Jagodini. Ono što je pitanje za vas lično, kako je biti član ove velike organizacije? Najlepši osjećaj na svijetu. Kada ste postali? Ja sam ove godine proslavio 4. godišnicu u svom klubu. Možda bi mnogi drugi imali želju da postanu članovi Anđela Pakla. Na koji način to mogu da urade? Šta je potrebno? Pa to je dugotrajan proces, sve informacije o tome su raspoložive na internetu. Ako neko želi da postane član kluba, može da se za početak na internetu raspita kako to ide, a onda sve ide svojim putem i tokom. A sada konkretno o događaju. Počinje 29. maja, održava se na ovom prostoru gdje se mi sada nalazimo. Kako će biti organizovano sve? Pa, čitav kompleks akvaparka zajedno sa karting stazom do Automoto Saveza bit će jedinstveni kompleks na kome se odigravaju događaji. Događaj, kao što ste rekli, traje 7 dana. Poseban akcenat je na 31. 1. i 2. junu gde će biti najveći broj koncerata održan. Inače, svakog dana se dešavaju neke manifestacije. Bitno za građane Jagodine i javnost je da se svi događaji dešavaju isključivo u akvaparku, znači nema nikakvih događaja po gradu, nema nikakvih defileja, eksternih manifestacija, sve se dešava u akvaparku, znači sve naše grupne aktivnosti su tu u akvaparku. Pomenuli ste koncerte, da li možemo da pomenemo neke bendove? Pa bit će 12 bendova iz čitave Evrope. Ja ovog trenutka ne raspolažem svim podacima, moje kolege koje se bave muzičkim programom bi bili bolji sagovornici za tako nešto, ali u svakom slučaju bit će zvučna imena rock, blues scene Evrope, kao i puno domaćih bendova. Ono što ćemo također prikazati našim prijateljima iz Evrope je ono što Srbija nudi. Imaćemo folklorne nastupe, imaćemo nastupe pevačkih grupa, lokalnih, nešto što Srbiju razdvaja od svih drugih po svojoj ponudi. Vlado, vi ste u jednom trenutku pomenuli bezbednost građana. Mislim da o tome naši sugrađani uopšte ne treba da razmišljaju, a da je to tako, potvrda je i anketa koju smo mi uradili. Pa evo da čujete, pitali smo dosta njih šta misle, šta očekuju i da li se raduju ovome što sledi u Jagodini, jer će Jagodina po tome biti prepoznatljiva. Da čujemo, poštovani gledalci, šta su rekli naši sugrađani. Ja gledala sam, kažem, gdje god odu lepo prođe i ono mesto i oni. Da tako, ja mislim da će da bude dobro. I bit će koristi. Znači, ide prodaja, ide obrt i tako. Ja se bar tako nadam. Koliko sam čuo, oni porodično ljudi dolaze, tako da verujem da ne postoji nijedan razlog da se desi nešto što bi bilo nepredviđeno. Volim da se u Jagodini nešto lepo događa, ja računam da je to dobro. Moj komentar je dobro, da je lepo to, da se vidi šta ima i kako ima i da bude lepo. Ja verujem u to, da to će biti normalno, da ljudi ne treba da se plaše,
tako da nemam ništa protiv toga. Evo da privedemo ovaj razgovor kraju, čuli smo svi šta su naši sugrađani izjavili i očekuju jedan lep, atraktivan događaj, u ostalom Jagodina će od toga i tekako imati koristi. Tako je, drago mi je da građani Jagodine imaju poverenje u nas, zahvalio bih im se ovom prilikom i učinit ćemo sve da to poverenje opravdamo na najbolji mogući način. Još jednom od 29. maja do 5. juna i svakako mi ćemo biti u prilici koliko to organizator dozvoljava da čujemo i po nekog sagovornika i da na pravi način izvestimo onome što se dogodilo. Tako je. Još jednom da ponovim, Jagodina će biti prestonica moto scene Evrope u tom periodu. Mogu mirno svi da spavaju, bit će to najdivniji događaj koji se desi Jagodina u Jagodini. Jagodina će biti najsigurniji grad u tom terminu u Srbiji. Svakako. Hvala vam na razgovor. Nema na čemu, prijatno. Dakle, poštovani gledalci, bio je ovo Vladimir Petković, član moto organizacije Hells Angels, on je iz Despotovca. Toliko za ovo javljanje. Za gledalce televizije Kopernikus iz Jagodine, Dejan Milošević.